Gde je Kristina? Znači ništa od nje. Da mi je peti rijaliti. Gde je Kristina? Gazi kvadom ili bagerom. Rekla mi je flert samo. A ja ne umem sa ženama drugačije nego malo cicinici. I ona je rekla, nema ni toga. Znači mora da imaš nariče. Koja je konverzacija? Nema masaže, čao, nema ničega. Ej, treba mi ovo, ne. Pa kako ti sad ovaj pozor da... Ne, pa dobro, ja sam takav, to je moj duh. I sad ona zna, pa ja sam s njom dva sina dobio, prevarivši ženu i čerku kod kuće. Desila se ljubav i eto, hvala Bogu da imamo nešto više od one veze da. Reality. Evo, ja sad, me pitali za ovoga nekog Terzu i ovo. Pa ja kažem, samo, kaže, ja, znaš šta ti ima? Pa evo ovako pođete. Sad Sofiju boli briga što je ova trudna i što se on ljubaka s njom. A kad ona bude bila trudna, nek se pita kad u sledeći reality on uđe, da li će nju da ostavi ko ovu? Milicu, kako se zove? Milica. Milica. Pa je, to je karma. Aha. Sad ja ne mogu da ne očekujem da se i meni nešto tako desi ako sam svojoj ženi napravio to. Ja sam nemoralan. Ne mogu ja da pričam o moralu. Ali, sada da sam normalan, osuđujem ga kao pičku jer je prevario ženom koja je trudna. Znači, trebao je da sačeka 9 meseci. Ja 9 meseci perem sudove. Masiram joj noge, pravim joj hranu. Ne dam joj 9 meseci ništa da radi žena dok je trudna sa mnom. Bravo. Kako? Abstinencija, neće seks. Abstinencija. Zato da je ispoštio, pa barem tih 9 meseci možemo, nismo životinje. A on, kao sad je on veliki mangum, smuvao Sofiju, pa šta je Sofija? Džina Lobriđina, pa nije mogo da odeli. Ovo je glupost najveća, brate. Nego evo tebe vidimo ponovo, vraća se na velika vrata, farma, projekat u kom si već bio, proslavio taj projekat, proslavio staniju, stavio je fare u džep. Da li ćeš ovog puta sebi staviti fare u džep? Konačno to pobeda. Konačno se pitaju i to ljudi, ovaj Željko kaže, majke ti koliko ćeš izdržati, mjesec, dva, tri ili četiri. On kaže da ovo nije stavio pare u džep, ne nego što je ušao. Dobro. Ne, ja stavim, ali mi mislimo da... i u napred i sve, okej. Mogu da slobodno da kažem da sam najplaćeniji što se toga tiče. Ali ovaj, moraš to da opravdaš. Ne mogu svaki put iz kvalifikacije onda da se posarem na sve to. Znači, dolazi Maja Nikolić. Super. Čak se je bilo pitanje da ne ide na diskvalifikaciju tebe. Ja kažem, pa namerno, ja volim jake igrače da imamo verbalni sukob. Što da ne? I Jelena Golubović. I Jelena Golubović je zajebana. Ona dubi mozak onako baš do kraja. A Maja jaču energiju ima eksplozivnije. Tako da će biti miks malo. Ali dobro, nema veze, to je to. To je to. Jelena Golubović kaže da ulazi ponovo po pobedu. Da li misliš da može ona da pobedi? Ona uvek može da pobedi jer je takva. Ali pogledaj, ona je odnela dve pobede. Gde si se sada neka, da. Gde si se sad neka Kasandra priča? Neka Milica, jadna, ostavio je Terza, upada, plače, roni suze, treba joj za garsonjeru, jadna nema cipele, štikla joj odpala, pa i onda se napravi priča. Patetika, demagogija, bakice plaču pored ekrana, cuckaju one poruke. Poruke. I eto ona pobedi kvalitet, elokventnost, sve ono. Ja sam se čudio, na primjer, bio sam neprikosnoven na Facebooku, old school. I sad izgubim od nekih što cupkaju opanke tamo 10 minuta. Nemoguće, ali ljudima se kao uvatili su na priču. Ja u jadnjom, šta će Kristijanu lova? Šta će njemu ime, karijera? Njemu ne treba ništa, on ima sve u životu. To jeste tačno. A šta će mu za ono što pružiš u realitiju ti i on pruži nešto malo i kao nečim te je pobedio? E, to mi nikad nije bilo jasno. Kako se opredeljuje narod? Međutim, ajde, nekom psihologijom, nekom analizom, kad sam to time se bavio i to gledao, ja u stvari shvatim da ljude radi patetike, patetične priče. Tako je, jadna tako. Ostavljena, ovo, ono, Esmeralda, Emilio u štali poljubio Elizabetu i to kad se zapetlja, više se ne zna ni ko koga jebe, ni ko koga vara. Kristjane, ja imam informaciju da si ti predložio produkciji da u Farm uđe sin Olivera Manja. Jeste. Šta se dogodilo sa tim? On je pristao, sin Olivera Mandića je jedan jako interesantan tip, jako smešan muzičar.
ima, ja kažem, ima Oliverovu dušu i stil, a ima izgled Željka Mitrovića. I onako, to sa kosicom, pa gitaru, često idem na Bajloni pijacu, okolne birtije, Dorčolac je ono, i dole su ono iz kruga dvojke. Odem, svira u gitaru, ja uživam s njim i kad je pijan i kad je normalan, to je jedan smešan lik, super. On se prvo uplašio da ne ide unutra, zato što nikad nije bio ovaj izložen. Čak ni ljudi ne znaju ni u komšiluku da mu je sin. Čak i Oliver Mandić ne voli da kaže da mu je sin, jer je pravio neka sranja da. Kroz život. Znaš, ipak Oliver Mandić je specifična legenda. On je napravio karijeru, bum, i rekao je, ja kažem kad je dosta. I zaustavio svoju karijeru. To je fascinantno. On je mogao dan danas da gruva hitovi da bude, ajde, naš Tom Jones, na primjer. Ali, eto, i takav je čudan. Oliver je poseban, poseban. I onda je sin je uvatio tu notu, ali on želi da se pokaže, ali samo treba malo da se gurne. Dakle, ja sam mislio da ga dovedem, da imamo jednog muzičara, da imamo jednu drugu elokvenciju iz kruga dvojke koji priča o tim starim dobrim stvarima, old school, o rock stvarima, o jet setu koji više ne postoji. Pazi, ja mislim da je ona veća zaljubljena u mene, jer sam njen tip muškarca, radan, elokventan, sposoban, po njenoj fizionomiji, tako kako ona govorila, visoki, jaki, crni, markantni i tako dalje. Ja ne ulazim u to da li sam ja muževan, lep za žene, zgodan i tako dalje. Ja gledam uvek prema ženama, budem najbolji mogući. Ali ti imaš rospije. A ona je bila, Kristijane, ne da ti operem noge. Ja, brčke ona, nogice moje, ja kažem. Ja joj se isprskala, nisam malo to na ruku, ona je jako ljubila na ruku. Ona je bila kao moja plišana igračka, znaš, iz tog old schoola. I kad ja kažem, Kevo, donesi mi da jedem, ona, nemoj tako, ja sam samo 4 godine stariji od tebe. Ja kažem, bre, pa ti si mi ko Keva, ona, što, kako izgleda? I onda uzme onu peglu i diže onu peglu. Ona je bila stvarno jedna dobra duša. Jeste se zaljubila, to smo svi videli, ali ja nikad nisam to htio da iskoristim ili da uvredim ili da ismevam ili nešto. Jednostavno sam bio tu uvek za nju. I sada žalim što njoj nisam dao, da ona je ekstra. Ja, meni je žao što njoj nisam dao pobedu nego stani. Ja sam biro. Tako je trebalo da bude. Ali ona je ostala lojalna do kraja. Imaš li susret sa Sanijom u emisiji redakcija, da li ti se javila posle toga? Javila mi se, ne, ona je, mi smo napravili ono kao pakt je sklopljen, nemoj ti više ovo. Ona je slušala malo hejtere, šta lupetaju gluposti, neki mentalno poremećeni ljudi o meni što pričaju gluposti, kako lažem, kako izmišljam, kako ovo i ono. I onda sam ja ovaj sa njima, završio na jedan gadan način i ona se izvinula što je slušala to i to. Ja kažem, ti šta misliš o meni, ti kaži o meni. To što znaš o meni, ti kaži. Nemoj ja da pričam šta znam o meni o tebi i o tebi. A to nije fair onda. Ja da se koristim sa spoljašnom politikom, da ulazim šta one rade u spoljašnom svetu, ja ću sve da iščačkam. Jer ja sam cija za vas. Ali ja se ne, meni je interesuje kakav si ti u realitiju. Kao čovek, kao osoba, kao ovo, kao ono. I onda te ja tu razgrađujem na prostačinjivce. Na prostačinjivce, da. Razumeš, a ne, sad ona se kurvala i ja kažem, ti si kurva, zato što nije htjela da opere čašu na farmi. Nema veze. Znači, ti si aljkava, ti si neradna, ti si ovako, onaka, što nisi oprala čašu. A nešto si se oprala za pare na polju, na Zlatagoru, izletala iz torte i lomila nogu. Na igrom slučaja pronašla neki slike. Čekao sam sina da se oženi, to mi je prezadnja stanica, čekam još unuka ili unuku. Ja imam 4 dece, tako da, to ti je sve u životu. Jel očekuje? Rade na tome i čekam pomno, čekam najbolju vest u životu. A je ti bilo teško što
da koliko mediji nisu mogli da istakli čak i kao... Ne samo to, ne, nije, zato što je njihova želja bila da su uopšte ne znam. Da. Nego su mene pecnuli mediji negde i uslikali me. I, ovaj, i malo su se naljutili u početku, ali oni treba da shvate da sam ja medijska ličnost 50 godina. Ja ne jurim ni ime, ni karijeru i to ide po defaultu. Ja sad prođem i idem svojim putem gde hoću. Evo, zovu te.